Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi klip, sa vama je Jovan. Kao što vidite, danas ćemo igrati Euro Truck Simulator 2 i krećemo iz početka, što znači pravimo novi profil. Kako ćemo ga nazvati? Javimo, pošto sam ja i Jovan Đorđević, muško naravno. Sliku ćemo ovog lika, Scania ćemo R720 valjda, Doblo i kako će se zove firma, ajde, Požurac Trans. Haha, nećemo English već, nego tražimo srpski, srpski, tako, i idemo napraviti. Preskoči čarobnjaka. Ok, uzet ćemo Cirih, potvrditi izbor, hoćete ga zatvrditi? Ne, nema potrebe. I krećemo uz vruć čaj. Dobrodošli, jutro smo na to. Hvala. Hvala. Dobro, bla. I kako ćemo krenuti? Prosto tako, vozimo Scania R730 i palimo motor. Da vidimo kako to nam odgovara. Dobro, i krećemo. Mislim da znate da možete voziti na VASD i na strelice, kamere menjate na brojeve. To nemam potrebe da objašnjavam. Vozi Miško, ajde. I krećemo. Idemo malo po trotoaru. Ali dobro, nikome to nije smetalo koliko vidim. Pa idemo desno. Aha, kočimo. I čekamo. Uvek možete kad je žuto, to je moj vama predlog. Kada je već žuto na semaforu da date gas. I tamo krećete. Hvala. A mi ćemo parkirati prikolicu. Hvala na obaveštenju, znam, ali neću. Samo malo da ga ispravimo. Opa, Miško. Idemo unazad. Ne valja. Pokušat ću, bre ludač, da koristim samo retrovizore. Da budem kao iskusan, ono kao. Ali nešto ne ide, ajde Gardosio. Šmalo, ma beži bre. Idemo nazad, malo, to će da bude dobro, a možda i neće. Aha, to, svi sam slovo te. Odlično, pa dobro, ničemu se drugome nisam ni nadao. Hvala lepo, Noelija, lepo. Idemo nastaviti. I ponovo učitavamo uz vruć čaj. I čekamo. Aha. To su ošle kancere, hvala. Ovo je vrlo malo rađenje sa posljednje, dobro da početi, znam. Hvala. Znao sam, srećno, hvala također.
I kao što vidite, to je naš profil. Broj garaža 1, broj kamiona 0, broj vozača to sam samo ja. Prihod zadnjih 7 dana to je $362 evra. Ja mislim da su ovo evri. Znači ukupno imamo 2362 evra. Dobro ljudi, to bi bilo to za prvu epizodu Eurotraka. Kao što vidite, nije mi bilo duže vrijeme, ali evo, vratio sam se. Tako da opet krećemo da snimamo i to bi bilo to. Pozdrav!